Dobrodošli u pretres. Vaš domaćin je Stefan Usiljanin. Večeras i sutra veče, u istom terminu od 22 časa, sećanje na najvećeg boema i najveću legendu narodne muzike, Toma Zdravković. Rođen je 20. novembra 1938. godine kao treće dete oca Dušana i majke Kosare. Njegova životna priča prepuna je tuge i borbe. On je bio i ostao legenda. Najveći jugoslovenski boem i čovek koji je opevao svoje najtananije emocije života. I dalje živi baš kao i njegove pesme koje su postale evergreen hitovi. Ljubav ga je uvek pokretala, pogotovo ona nesrećna. Njegova duša je satkana od ljubavi i dobrote. Voleo je pesmu, violinu, kafane, žene i alkohol. A njoj je rekao, sviđam se ja tebi, samo ti to ne znaš. Tada je presudilo da bude njegova do kraja života. Svirajte noćas samo za nju. Večeras preko puta mene, Toma Zdravković je njoj jedne prilike rekao, sviđaš se ti meni, samo ti to još ne znaš. Gordana Zdravković, dobroveče. Dobroveče. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ste u mojoj emisiji, što ste po prvi put na Hype televiziji. Hvala vam što ste se odazvali pozivu. Problema. Recite mi, da li je istina da je presudilo baš to kada je rekao Toma vama, sviđaš mi se, to jest sviđam se ja tebi, ali ti to još ne znaš. Pa jest, na neki način. Ja kažem, Bože, svašta. Kako je moguće da čovjek zna da se on meni sviđa? Mislim, ja sam njemu otvorno rekla. Prvo kažem, ni ne sviđaš mi se, bio si oženjen nekoliko puta, stariji si od mene. Ja kažem, šta ću ja s tobom? On me gleda onako i kaže, ma sviđam se ja tebi, ali ti to ni ne znaš. Je to je bila to? Ta rečenica koju sam ja, za koju sam se ja zakačila da vidim baš ko je taj čovjek, šta je. Mislim, i odatle je sve krenulo. Dobro. Gordana, ja bih krenuo negde od nekog samog početka. Vi ste rođeni u mestu Veliki Crljeni kod Lazarevca. Da. Jel tako? Vi ste dete sa sela, uvek ste volili da radite. Uvek ste bili radna i vredna mlada devojka, jel tako? Ja sam na selu radila sve. Šta ste radili? I kao dete, sve. Sve što se radi na selu. Pomagala sam baki oko bašte, čuvala sam ovce, konje, krave. Moji su imali jako veliko i manje. Ništa mi to ne bilo teško. I znam sve da radim. Sve što se radi na selu. Niste se libili posla? Pa, ja sam 600 dete u porodici. Imala sam 3 brata i 3 sestre. Ali nekako želja mi je bila, ja sam imala želju da budem stjuardesa. I kad sam završila 8-godišnju školu, te godine se nije vršio upis za stjuardese, jer ih je bilo previše i onda su mi rekli da sačekam kao sljedeću godinu, a usput su mi rekli da nisam građena po JUS-u, bila sam mnogo mršava, tako da nisam ni mogla da se upišem. I upisala sam se u srednjotehničku u Lazarevac. U međuvremenu je došao brat iz Kanade i ja sam onako kroz razgovor pitala ga jel mogu je da idem za Kanadu? On kaže, ako hoćeš, hajde. Napravi mi papire. Ja sam dobila vizu ovde u kanadskoj ambasadi u proletarski brigada, sela na avion i otišla. I Gordana tako ode za Kanadu. Je li tako? Da. Ali mene zanima, rekli ste mi da vas je bilo 6 dece, je li tako? Da. Kako je bilo detinjstvo, vas 6, otac i majka? Je li bilo to bogato detinjstvo ili opet bilo negde i nemaštine i siromaštva? Pa nismo bili bogati, ali nismo bili ni siromašni. Moja baka je imala jako puno zemlje i obrađivalo se i mislim, šta znači bogatstvo? Nismo bili gladni. Znači, imali smo sve. Sve smo sami proizvodili. Tako da, onako, osrednje. Ni jedno, ni drugo. Ali se radilo puno. Mislim, bila je velika porodica, nas je bilo skoro 12 u kući, onda svako ima svoj zadatak normalno. Čime su vam se bavili roditelji? Po zemljoradnjom. Braća su mi, jedan je završio herekterski zanat, jedan je svirao harmoniku, jedan je bio šnajder, tako da oni su već radili, a mi smo ostali. I oni su tu bili, pomagali su sve. Kada ste otišli za Kanadu, tamo ste se zaposlili u jednoj fabrici i posle 6 meseci vi dobijete otkaz.
Ja sam tamo radila u nekoliko fabrika, ali u prvoj fabrici gdje sam radila, to je bila fabrika čokolade. Odveli su me da radim, nisam znala da kažem ni please, ni thank you, baš ništa. Stavili su me tamo da pakujem neke čokolade i mislim, bilo interesantno. Ja sam bila mlada, meni to sve bilo interesantno, ništa nije bilo. Ali posle šest mjeseci kad se završila sezona, oni su nas jednostavno sve otpustili. Tako da sam ja pokušavala u raznim fabrikama, radila sam da se šiju sicevi za automobile, pa da se šiju košulje, pa da se šiju u drugim fabrikama garderoba za bebe, pa da se konzervira voće, pa mislim ima jako puno. To se sve desilo u nekih dve godine i sve su to bili sezonski poslovi. I onda sam rešila, ja kažem, ne mogu ja da čekam da oni mene otpustaju. Ja ću sad da završim nešto da ja mogu nekom da kažem da neću da radim. I tako je bilo. I tako je bilo. Vi se vraćate iz Kanade u vašu Jugoslaviju, dolazite ovde i ovde radite dva posla. Pre podne kao frizerka, popodne kao konobarica. Da, to je bilo u Kanadi, ne ovde. A tamo ste radili? Da, tamo sam ja. Ja sam tamo završila frizerski salon i tamo sam radila. Prepodne u frizeraju, uveče u Kanadi. A šta vas je navelo da se bavite frizerajom? Pa, druga ljubav, osim ove stjuardese, bio je frizeraj. Zato što ja volim da radim sa narodom. Ja ne bih mogla da sedim za kompjuterom ili da radim nešto sama. Ja volim da sam u kontaktu sa ljudima. Tako da mi ni kafana nije bila strana ili tu su ljudi. Pa sam ja iskoristila, spojila lepo i korisno. Da budem tamo gde je muzika i u isto vreme da radim. Jasno. A recite mi, Goco, je li bilo neprijatnih situacija kada ste radili u kafani? Pa nije. Tamo je, ja sam radila po našim kafanama, većinom po našim kafanama. Nije tada bilo puno naših ljudi tamo. Tako da to je bilo dve, tri kafane i par puta sam radila po kanadskim kafanama, tamo gde se ne prodaje piće. Znači, samo se služi hrana. Tako da nisam imala nikakvih nekih, šta ja znam, da je bilo nešto opasno ili ne. A recite mi, kada ste se vratili u Jugoslaviju, vi ste otvorili ovdje svoj salon? Ne, nisam nikad ovdje radila, ne. A šta ste radili ovdje? Nisam ništa radila, vratili smo se mi, ali je Toma već bio bolestan. On je tamo imao jedno 4-5 operacija, 2-3 u Torontu, u Čikagu. I onda on kaže meni, ajde, nemoj više da radiš ovo dete non stop. On je čuvao dete, normalno. On kaže, moraš ti da budeš od njega. Ajde dok dete ne poraste, bar pa ćemo vidjeti. Zato sam se i vratila ovdje, ali pošto sam bio bolestan, onda nije bilo ni šanse da radim. Ovdje smo provodili više po lekarima nego bilo gde. Samo što se to nije znalo. Nije su to bile, mislim, on jeste bio bolestan, nije ležao. Uvijek imao intervencije, malte ne svakih mjesec, dva dana, tri. Goco, da li postoji neko ko bolje, jače i sa više ljubavi poznaje Tomu Zdravkovića nego vi koji ste proveli 18 godina sa njim? Pa ne znam, možda ga njegova mama bolje poznaje od mene samo, za druge ne znam. Jeste ga poznavali baš onako 100%? Pa ja mislim da jesam. Možda je bilo nešto što nisam, ali ja mislim da jesam. Jer već posle nekoliko godina, u početku je bilo jako teško, nije to bilo tako jednostavno. Prvi 5 godina meni je bilo... Nije Toma čovjek koji je mnogo pričao. Od njega si trebao da izvlačiš reči, da ga pitaš. On nekad samo pogleda, nasmeje se, ništa ne odgovara. Trebalo je puno vremena da ga stvarno upoznaš, da vidiš ko je, šta je, kakav je. Mislim, jer on je uvijek teo da ga drugi upoznaju bez da on priča. Imali ste 25 godina kada ste se udali. Da. Jednog dana vi radite u frizeraju. Ne znam koliko je ta informacija tačna, on se pojavljuje na vašem radnom mjestu i kaže idemo, danas nam je venčanje. Ne. Nije? Ne, ne. Mi smo se upoznali, on je došao kod mene da se šiša. A kako ste se, kako ste se u stvari vi upoznali? Pa eto, tako kao na filmu. On je u stvari, ja sam, jedna njegova dobra prijateljica je živjela u Torontu, s kojom sam ja bila dobra prijateljica. I onda kad je on došao tamo da peva, on je pokušao da nađe nju. Pošto ona nije bila tu, oni su mu rekli, mi znamo ko zna gdje je ona i poslali ga kod mene u radnju. On se umeđu vremenu svratio negdje, malo se napio i onda je došao i kuca na izlog i kaže,
jel mogu da se šišam? Ja sam počela da se smijem. I normalno, ja sam oprala kosu, šišala ga i tu je malo pričao i pitao me, on kaže, ja kažem, zašto tražiš nju? On kaže, imam problema, a tu mi je odmah rekao. Tražim, treba da mi neko pomogne. Ja nisam znala o čemu se radi, on kaže, ako imaš slobodan dan, ja bih volio da se negde nađemo pa da ti ispričam. I onda mi je onda posle drugog susreta rekao da je bolestan i da je došao tu i ja sam ga pitala, pa šta ti radiš ovdje ako si bolestan, jel? Kaže on, došao sam ovdje da umrem. Ja kažem, kako? On kaže, pa tako. Ja ne mogu da zamislim da moja majka plače nad mojim grobom. Ja kažem, svašta. Ja kažem, ko ti je rekao da ćeš da umreš? Pa kao ovo, doktori su rekli da je to takva bolest i što. Mislim da je malo preuveličavao, a možda i nije, mislim, ne znam. E onda je bilo jako teško odvesti ga kod lekara, nije imao osiguranje, nije, znate, tamo je to jako skupo. Onda smo morali da tražimo konekciju neke, da tražim nekog našeg doktora koji bi ga primio, da... Odatle je sve krenulo i onda smo preko njegove bolesti, mislim, uspjeli da dođem i do bolnice i da se operiše i da... I a Goco, recite mi, da li je platio šišanje kada ste kašičali? Ma ne. Pa kod mene u početku kogod je došao nije plaćao ništa. Nikom nisam ništa ni... Niste ni naplaćivali? Ne. Ni sada dobro. Posle ovog rata, ove izbeglice, ni njima nisam naplaćivala kad dođu. Tek su došli ljudi, ne znaju da se snađu. A recite mi, Goco, jeste slušali Tomine pesme pre nego što ste ga upoznali? Jes. Ja sam znala za njega, imala sam sve njegove singlice. Jel, tamo je bila jedna prodavnica ploča da sam ja odlazila tako jednom u mjesec dana i kupovala sam njegove ove pesme. I njegova pesma za koju sam se ja zakačila bila je Sudbino. Nekako mi ta pesma bila čudna da neko peva o sudbini. Onda sam tražila sve njegove, imala sam sve njegove ploče kad sam njega upoznala. Ne znajući normalno da će da mi to bude sudbina. Da, da, eto. Izjavili ste jedno prilike da život sa Tomom uopšte nije bio lak, nije bio ni težak. Šta ste htjeli da kažete time? Pa nije bio lak u smislu, sve zavisi što očekujete od života sa nekim. On je bio drugačiji, on je bio svoj. Ja opet kažem, prvih 5 godina je bilo jako teško. Kad sam ga upoznala, onda je bilo lako, onda nije bilo problema. Koliko je istina da ga nikad niste pitali gde si bio, sa kim si bio, zašto si potrošio novac, zašto si popio? Pa istina je, pa što bi ga pitala? Mislim, kad sam shvatila koliko on živi jedan drugi život, ne znam kako to da vam objasnim, ja sam to shvatila, da on, njegov život nije bio da ide da radi, da dođe kući, ne znam, da se bavi nečim. Njegov život je bio sasvim nešto drugo. Muzika je bila njegov život i on je kroz tu pesmu stvarno živeo. Znači, sve ostalo je bilo malo važno. Sve što se može dodirnuti rukom nije mu bilo baš tako bitno u životu. A je li to rečenica koju isto pamtite kada vam je rekao da sve što možete rukom da dohvatite nije vredno? Da. I da ne radite da biste živjeli, nego da živite svakog trenutka? Jeste. Kada vam je to rekao, Goco? To mi je rekao, pravio jednu pesmu, jako je mrzeo Kanadu. Ali on kaže, moram da napravim pesmu zato što se u Kanadi rodio moj sin. Ja kažem, zašto to radiš na silu? Pa kaže, ne radim na silu. On kaže, znaš, kada bi ljudi shvatili kako se živi, svi bi živjeli drugačije. I tada mi je rekao, ja kažem, svaki dan sam od njega učila po nešto novo i upoznavala ga kroz njegove reči. Tako da, zato kažem da je bio drugačiji, trebalo ga je shvatiti. I onda sam, niste mogli da ga naterate na ništa što on nije hteo. Znači, kroz priču još sam i mogla malo da utičem na njega na neke stvari, ali neke stvari koje on ima u sebi, to nije mogu nikuda ispraviti. Ja sam to shvatila. I onda zašto bi pitala gdje si bio, šta si radio? Ne. Šta je ono što Toma Zdravković nikada nije voleo? Šta nije podnosio? Nije podnosio tračeve, nije podnosio psovke, nije podnosio neveru. Mislim, da ga neko vara, da ga, pogotovo žene, jer to mu se dešavalo mnogo često. Tako da ima nekoliko stvari koje onako, ali nikada nije ni
Nikad nije rekao ja to ne volim. Znači ja sam to morala sama da... Sami ste morali da prodrete do toga da vidite. A je li vam bilo teško? Pa jeste. Prvi 5 godina je bilo jako teško. Kasnije, u stvari kad se Saša rodio, onda je kroz Sašu sam vidjela mnoge stvari. Kako se on je obhodio i sa Sašom i mislim, bilo je, potpuno je bio drugačiji. Su vaši roditelji voljeli što ste se udali za Tom? Pa... Nisu nikad ništa rekli, samo mi je jednom majka rekla kad smo otišli, kad smo se vratili, ona mi je samo rekla, Bože, Bože, on je dobar čovjek, ali ona kaže, znaš li šta znači živjeti sa bolesnim čovjekom? Ja kažem, mama, jel se ja tebi žalim? Ona kaže, ne. Jel nešto tražim od tebe? Kaže, ne. Pa ja kažem, meni je super. Ona kaže, ja znam kako ti je super, jel moja majka je... Kad se udala za mog oca, njen svekar je bio bolestan puno godina, pa ona kaže, ja znam šta to znači. Ali ja kažem, moj muž nije tako bolestan, ja kažem, vidiš da on... To je bila jedina briga moje majke. Ne da ga nisu voljeli ovako, nego ona se stalno plašila da kako ću ja živjeti sa njima koji je on bolestan. A da li ste se nekad setili te rečenice tokom života sa Tomom? Je li vam nekad ta rečenica od vaše majke došla? Ne. Nije meni padalo teško da ja sam bila uz njega i učinila sam sve što sam mogla da mu se život produži. Ja on dok je ležao na VMA, ja sam sve moguće prijatelje i sve što sam istražila na urologiji, ja sam nabavila iz inostranstva da pokušam da tako da mislim, moja savest je mirna. Sve sam učinila što sam mogla. Toma se rodio kao treće dete 20. novembra 1938. godine. Da. Je li tako? Tada je njegova porodica živjela u Aleksincu. Tomu je nastavnik matematike naučio da svira violinu. Da. Je li to istina? Tada je on i pokazao negde talenat za pesmu, za muziku. Pa još u osnovnoj školi on je već pokazivao to, ali Tomin deda je bio pop. I on je često išao sa dedom. Imali su vinograd i obilazili su vinograd i deda je volao da ga vodi u crkvu, da ga vodi. I onda mu je stalno govorio, a bre sinko, zašto ne ideš na bogosloviju pa da budeš i ti jednoga dana pop? I on kaže, ja sam tako čuto nekoliko puta, kažem, a bre dedo, ma ja volim da pevam, ali ne na mrtvi, nego na živi. Volao je da se šali? Da. Volao je smijek? Da, volao je da se šali. Mislim... Vole tako da pravi na svoj način neke šale i... Tomin tata Dušan je bio mesar, a mama kosara domaćica. Da. Je li tako? Da. Jeste ih upoznali? Njih? Da, da. Kako da ne. Jeste živjeli zajedno? Pa živim. Svekar i svekrva su zadnjih 5-6 godina živjeli kod nas svake zime. Provodili su tu negde od oktobra do marta, aprila. Kako ste se slagali sa Tominim roditeljima? Super. Njegova majka, ja mislim da ne postoji bolja žena, da sam je ja upoznala. Žena koja čitav život posvetila svojoj deci, svojim unučićima, praunučićima, kojoj nikad nije bilo teško da ništa uradi za svoju decu. Ja to nisam srela. Ona je jedinstvena koju sam ja upoznala, da toliko bude žrtva deca. Svekar je bio okej. Mislim, on je bio... Voleo i onda popi, ali nije on... Ne znam kako... I njega su tamo u selu nazivali pijancem, ali on uopšte nije bio takav. Samo što i njega ljudi nisu razumjeli. Ja sam tamo provodila mesece leti. Malte ne svakog leta vodila sam Sašu po par meseci, Toma ode na turneju, mi ostanemo u Pečenjevcu. I Saša je jako voleo dole da bude kod bake i što ja znam. Tako da su oni meni bili divni ljudi. Zašto nisu razumeli Tominog oca? Pa nisu, zato što je on, u Aleksincu je Tomin otac bio gazda, kako da vam kažem, imao je svoju mesarsku radnju, to je bilo za vreme stare Jugoslavije. Kad se zaratilo, on je morao to sve da napusti i da se vrati u Pečenjevac. I onda su, znate kakvi su ljudi u selu, a tamo si bio gazda, sad si došao ovamo, onamo, pa je onda deda normalno da nije htio da se svađa sa njima, ali nije mu baš bilo prijatno. To je bio jedini razlog, mislim. Ako je
Tomin otac Dušan bio mesar i držao radnju. Koliko je istina da je Toma iz siromašne, iz nemaštine došao? Pa, posle rata da. Kad je krenuo rat i kad su se vratili u Pečenjevac, onda je deda otišao u zarobljeništvo, baba je ostala sama sa decom. Bilo je strašno. Još imala i svekra i svekrvu i, mislim, pričala mi je neke stvari koliko je ona nosila, ne znam, ćilime i neke stvari u Vojvodinu da bi donela pola džaka žita ili brašna da prehrani decu. Mislim, to je bilo strašno. I to je bilo jako velika baš siromaštvo. Dušan i Kosara su imali petoro dece. Da. Jel' tako? Imali su najstarijeg sina Aleksandra, potom Ivana, Tomu, koga su zvali Dado. Da. Ćerku Mirjanu i najmlađeg Novicu. Da. Odakle Dado? Pa, Dado zato što je Toma je svoju sestru zvao Dado. I odatle je ostao taj nadimak. Mislim, on je posle svakoga zvao Dado. Kad je krenuo, on za njega, umjesto da pamti imena, on je svima govorio gde si Dado, gde si Dado, posle je to prešlo, gde si Kiki, Gagi i tako. A kako ste vi zvali Tomu, onako, iz srca? Kako ste ga zvali? Ja sam ga zvala Cale. Cale? Da. A zašto Cale? Pa ne znam, tako mi je bilo. A on vas? Gogi. Gogi? Da. I kada su se Gogi i Cale prvi put poljubili? Pa posle jedno možda, šta ja znam, 6-7 meseci sigurno. Posle svih njegovih operacija, posle svega, onda on nije imao gde. Kad je izašao iz bolnice, on kaže ili me vodi kući ili me pošalji za Srbiju. Ja nemam gde. Jer je prestao da peva, nije mogao, mislim, bio je bolestan i onda sam ga ja dovela. Tu je bio kod mene i onda je odatle krenulo. Posle 6-7 meseci ste se prvi put poljubili. Da. I šta ste osjetili tog trenutka? Pa šta sam osjetila? Pa za tih 6 meseci ja sam samo osjetila da je on bio u pravu, da se u stvari o meni jeste sviđao, samo ja nisam znala. Potvrdili ste da. Samo. Aha. A recite mi, jeste se od prvog trenutka onako zaljubili u Tomu Zdravkovića, onako iskreno, ili opet to nije bilo onako 100%? Ne, nije bilo 100%, ali je mene stalno taj izazov u njemu jako privlačio. A s čime vas je privukao? Pa, bio je i šarmantan, bio je i duhovit, bio je, mislim, imao je on svoj način kako je to radio, stvarno. I to je negde nešto u vama... Da, probudio. Da. Dobro. Recite mi, pomenuli ste bolest i pomenuli ste da je Toma u samom startu vama rekao da je on bolestan i da ste vi njega prihvatili i zagrali takvu kakav jeste. U medijima se dosta nagađalo od čega je Toma Zdravković bolovao, kako je bolovao, na koji način. I ja bih volio da mi ispričate ako... Nije problem. Pa u medijima stalno pričaju, ne znam, imao je rak prostate, imao je rak ovog, Toma je imao jednu retku bolest, nije to ni bolest, on je dobio, imao je nekakve papilome na bešici, a to je dobio posle vakcine variola vera. Tada su morali svi da se vakcinišu, ali tada im nisu rekli da ne smeju da piju. On i njegov drug, Mališa jedan, su se vakcinisali istog dana i odatle su otišli u Taš. Normalno posle vakcine i onda su pili jedno 24 sata i kad su došli kući imali su problema i jedan i drugi. Odmah su počeli da mokre krv. I kad je otišao kod lekara, onda je doktor rekao pa kako si mogao tako nešto da uradiš? Kao 48 sati ne sme da se pije alkohol. To je on meni ispričao, ja ne znam da li je to tako, ali od tada traju njegova bolest. Znači, od godine kad je bila variola vera. Goco, koliko je istina da je mogla bolesti i da se negde zaustavi, da se izleči, a da je bio nemaran po tom pitanju? Da nije mario na svoje zdravlje? Pa nije hteo na vreme da ide, trebao je ići redovno na cistoskopiju, da se to sanira i normalno nije smelo, on nije smeo posle toga da pije, nije smeo da jede ljuto, nije smeo puno stvari. On nije hteo tako da živi. On je rekao, ja se sećam zadnjih dana, mislim, posle te velike operacije, profesor Manojlović mu je rekao, imaš šansu da produžiš, da razvučeš svoj život
deseta godina, ali pod režimom. Ili da živiš ovako kako ti hoćeš, ali to neće trajati dugo. On je rekao, ja živim kako ja hoću, pa nek bude 3 mjeseca. I koliko je bilo? Pa bilo je jako kratko poslije toga. Ali, znate šta, mnogi ljudi ne znaju da je on... Mi kad smo se vratili ovdje, on imao jednu veliku operaciju i to je bila jako uspješna operacija. I on jedno 7-8 godina nije imao nikakvih problema. I onda je imao udes, naleteo je JAT-ov autobus na njega i tu ga je maltene polomio mu ključnu kost i mislim, odmah je bio u kliničkom centru i tad su mu izvadili jedan bubreg, što je za njega bilo kobno. Sa tom bolešću, mislim, to odlazi malo i na bubrege, svuda gdje ima mokraće, taj ti papilomi se šire. Znači, čim su izvadili jedan bubreg, drugi je bio već kritičan. Od tada je sve krenulo na dole. Kada su mu izvadili jedan bubreg? Da. Ceo metabolizam je njegov pao tada i više tu jako je teško bilo da on je zadnjih, to je bilo negde, ja mislim da je bio septembar kad se to desilo, a u martu je otišao u bolnicu, otpevao je zadnji 8. mart i posle 8. marta otišao u bolnicu i više nije izašao. Koliko je istina da ste krili bolest od vašeg sina Aleksandra, da on nije znao da tata nije dobro i od čega boluje? Pa on je znao da je tata bolestan, ali nije znao da tata može da umre od toga. Jer bio je mnogo mali, nisam znala kako će to da shvati, a mislim da je bila greška. Treba deci reći odmah, jer on kad je Toma umro, on je samo gledao u meni i on kaže ti si mene lagala. Kao, ja kažem, zašto? Pa on kaže, ti dođeš iz bolnice, ja te pitan kako je tata, ti kažeš dobro. A to dobro, kaže, vidi kako se završilo. I mislim da je to bila velika greška. Se kajete zbog toga? Da, jako. Mislim da moj sin zbog toga još uvijek nije preboleo oca. Jer nije bio spreman na tako nešto. Mislim da je tada imao tako jedan šok koji još uvijek ga ljulja tu i tamo. Recite mi, Goco, koliko je istina da kada je Aleksandru bio rođendan, da vas je Toma zamolio da nešto kupite, da mu odnesete u bolnicu i da dovedete Aleksandra da mu onda? Da, jest. To je bilo... Tada kad su mu izvadili drugi bubreg, onda svi su govorili ajde vodi ga da se radi transplantacija i pošto na VMA bila neka situacija, onda su mi rekli vodi ga na klinički centar, tamo je bio jedan doktor koji je trebao da mu radi transplantaciju. U međuvremenu su se javili par momaka, jedan dečko iz Mostara i ovaj drugi, ne znam, mislim da je bio iz Tuzle, koji su imali mač za transplantaciju i taj doktor Borić na kliničkom centru, on je tražio njegove rezultate, ovi nisu dali, trebalo je sve raditi iz početka. I onda je on meni rekao samo, znate šta, VMA jeste dobra bolnica, ali pošto je krenuo rat, ono već je bila pucnjava i dolazili su otud ranjenici i šta je znam, oni kažu, nisu oni odradili pravi posao onako kako su trebali, jer već tada je bilo kasno. On je tad meni rekao, nema nikakve šanse za transplantaciju, jer on kaže, to se već proširilo i krenulo je u kičmu i on kaže, ne znam koliko će to dugo da traje. I ja mislim da je Toma tada znao da nešto nije u redu i onda mi je rekao, molim te, idi kupi Saši šta misliš da treba i donesi mi da mu ja dam. Ja sam ga dovela, ali Saša je bio tada, i to je za njega bio šok, jer on je tad baš bio u bolovima onako i on ga je pitao, tata, jel te nešto boli, jel te boli? On kaže, ne, ne boli me, on kaže, samo dođe, hoću da te zagrlim. I onda je Saša rekao, mama, vodi me kući, tati nije dobro, tati nije dobro. E tad su naišle Merima i Usnija. I bile su kod njega i Merima je izašla, oba dve su plakale. Ona kaže, pa ja mislim da Toma nije u redu. Ja kažem, meni još ništa nisu rekli, ali mislim, vidim i ja da nije bilo u redu. I onda odatle sam ga ponovo prebacila na VMA, a to je već bilo otprilike par nedelja pred smrt. Toma ima 2 dece. Da. Ima ćerku Žaklinu i ima sina Aleksandra. Da.
To su ima unuka Danijela. I unuka Danijela. Da. Je li tako? Dobro. Nekako, Aleksandar i Žaklina se jako, jako retko pojavljuju u medijima. Da li oni ne žele ili jednostavno mediji nisu zainteresovani za njih? Oni ne žele. Pa ja nisam za medije. Pa onda ja to radim zato što mislim da to tako treba, a ne zato što ja to i želim i hoću. A oni pogotovo, ni ona ni on ne. I oni samo eto tako kad moraju. Uh-huh. Recite mi, Goco, kako se slažete za Žaklinu? Super. Lepo je, da? Bila je ona kod nas pre nego što je Toma umro. Ona je živjela sa nama tu jedno 6-7 mjeseci u Beogradu. Tad je imala možda jedno 16-17 godina. Tako da ja nisam imala problema uopšte. Čak je ona došla, a Toma nije bio kući. On je bio na putu i kad je se ona pojavila, ja sam joj odmah rekla, ne treba da mi kažeš uopšte ko si. Jel ličiš na svoga oca toliko da... Tako da nisam ja, nemam ja sa njom nikakvih problema. Koji je trenutak u vašem zajedničkom životu koji ćete zaista pamtiti da kažete to ću pamtiti dok sam živa? Ma pamtit ću sve, brate. Nema ništa što ne pamtim. Pamtim sve od početka do kraja. Najteže mi je bilo kad mi je rekao, kad je video da ranjenici leže po hodniku i da je onako... I on kaže, uzmi ovo dete i samo idi odavde, pusti, nemoj da slušaš moju majku, da treba da stavljaš ovo, da stavljaš ono, samo ga izvuci odavde da ne oseti rat. To mi je bilo onako najteže, nisam mogla da shvatim. Mislim, nema šta da tražiš ovdje ako krene rat, on kaže, samo kupi ovo dete i idi za Toronto. A je li bilo nekada neka svađa sa tobom? Jeste se nekad raspravljali oko nečega? Pa mi smo se raspravljali o nekim... bezbednim stvarima, nikada nešto što je, recimo, ja sam htjela da popravljam tu kuću u Pečenjevcu, on kaže, ne, to treba da se sruši, da se pravi drugo. Kažem, a ko da pravi kad ti nisi tu? Ja kažem, ti idi na put, ja ću, takve stvari smo se, najviše oko toga smo se prepirali, ovako, ne. A je bilo ono da ne pričate po 2-3 dana? Pa bilo je, posvađali smo se prvi put kad je sinu kupio motor. Mali je tad imao 11 godina i on dolazi kući i kaže, znaš šta sam radio? Kaže, šta si radio? Kaže, kupio sam Saši motor. Ja kažem, gde je? Kaže, ostavio sam ga na benzinskoj pumpi, nije mogao da ga dotera. Ja kažem, si ti normalno? Dete, 10-11 godina da mu kupiš motor. Ja kažem, i tu smo se strašno posvađali. Ja kažem, ti ga donesi, ja ću ga razbiti. I on je bio besan, on kaže, i onda mi je rekao, pusti me, hoću da mu pružim sve dok sam tu. Ne znam koliko ću dugo biti. Ali ipak nisam dozvolila da mu dotera motor. Mislim, ja sam se strašno plašila da mu se nešto ne desi. A ovako nismo mi imali oko čega da se svađamo. Meni njegove pijanke nisu uopšte smetale. Goco, negde u medijima se pojavljuje vest da je negde i Toma Zdravković okarakterisan kao kockar i pijanac. Ja sam negde i pročitao da je on izjavio, ne znam koje godine, ali da je izjavio da nije pio alkohol zato što ga voli. Pa Toma je imao, to je to što je bilo interesantno. Toma nikad kući, vrlo retko je zapalio cigaretu ili da je popio nešto kući. Jedino kad dođu novinari ili dođe tako neko, ali i tada nije. Znači, on izađe iz kuće, kupi cigarete, kupi šibicu i ne gasi uopšte. Znači, non stop puši, uđe u kafanu, pogleda okolo i kaže, meni pići za sve ostale. To je, da li je to bio njegov imidž, da li je to bila, ja ne znam šta je to, ali on kući uopšte nije pio. Mislim, to je meni bilo čudno i onda za mene on nije bio pijanac, jer ljudi koji piju i kući i vani i kod prijatelja i svuda, mislim. I to je to što je on bio drugačiji. Kladio se na konje, je li to istina? Da. Jeste. Jest. To je voleo. Pa nije voleo, to je on prvi put kad je otišao na konj, kaže, vidi ovaj budale, ko će ja pogodi 12 konja prvog ili drugog, kaže, ovo je nemoguće. I tako, mislim, za njega je sve bio izazov igra. To mi je bilo onako pola dete, uvijek je voleo, ako je izložba, on hoće na licitaciju slika, da pobedi, nema veze, ako su konji, da pogodi konja, ako je rule, da pogodi broj. Mislim, imala sam utisak da u njemu živi neko skriveno dete negde. Ali bilo trenutaka kada ste rekli, ja ovo ne mogu da izdržim?
Jer vi dolazite iz jedne jako skromne porodice, dolazite iz neke druge sredine i niste imali prilike da upoznajete i živite sa takvim ljudima. A on opet sasvim neka druga dimenzija naspre vas. Da li je bilo trenutaka kada ste rekli ja stvarno ovo više ne mogu, ja moram naći rešenje ili popričati sa njim? Pa nije bilo tako. Jedino ja sam, kad smo došli ovde, pošto sam ja tamo već imala svoju radnju i radila sam i mislim, i kad smo došli ovde, ja jedino što sam tražila od njega, ja sam rekla moraš da obezbediš detetu sobu. Imali smo jednosoban mali stančić i ja sam rekla to ne može. Ili ćeš da na bilo koji način da se kupi dvosoban stan da dete ima svoju sobu, ili ja kažem ja se vraćam tamo ili ja tamo njemu to mogu da priuštim. I onda je on, kaže ti si luda, ja kažem ne, zato što je on ovde kad smo se vratili dovodio svoje prijatelje i onda to nikad ne znaš kada će ko da dođe, u 10, u 11, u 12, dete nema gde da spava, ne mogu da, ja kažem to ne može tako. I tu sam počela da bio sam rekla ne, ili tako ili prestani da dovodiš ljude, mislim. Tu smo se malo onako dosta i onda je on u jednom trenutku rekao zovi Jugoton, ja kažem ja da zovem Jugoton, pa ja ne pevam, ja kažem zovi ga ti. I onda su ljudi iz Jugotana, on je zvao Bošnjaka i rekao Mirko, ili ćeš da mi uplatiš avan za ploču ili će god sad ide za Toronto. Tako smo kupili ovaj stan. I onda su došli ljudi stvarno iz Jugotana, on je snimio ovaj ploču, tad je bilo ono dotako sa mno života. I dali su avans i mi smo za te pare uzeli stan. Taj to je onako danas istina prava. Ljudi svašta pričaju, ali mislim ljudi svašta pričaju, ljudi svašta pišu, u medijima sam se načito svega i svačega. Ja sam zato zaista volao večeras da porazgovaram onako što bi rekli iz prve ruke ovako sa vama o životu zaista najvećeg bohema kod nas. Gocu, htio sam da vas pitam jedna zanimljiva rečenica. Kaže, pevao je za Danku, Branku, Sanju, Ljiljanu, Jelenu, Mirjanu i Martu. Je li pevao za Gordanu? Ne. Pa njima je pevao i one su bile prolazne njegovom životu. Da je otpevao Gordanu, možda bi ja bila prolazna, ko zna. A je li rekao nekada, evo ovu pesmu ću posvetiti Goci? Ne. Nije. A je li mislite zaista nisam ni tražila, jel? A čekaj, ste ga pitali nekad, Tomo, mislim, tolike žene su prošle kroz tvoj život, tolike ljubavi, srećne, nesrećne, pesme si posvetio drugim ženama i sa kojima nisi imao ništa, ni bio u ljubavi. Hajde meni neku pesmu napiši. Ne, meni to nije ni trebalo. Meni je on bio dovoljan. Mislim, ja sam slušala, volim sve njegove pesme. Meni to uopšte nije smetalo i danas mi ne smeta uopšte. A recite mi, koja je omiljena njegova pesma vama onako? Pa ja sam prvu pesmu koju sam čula bila je Sudbina. Mislim, to mi se onako dopalo. Volala sam sve njegove pesme, mislim, nema ni jedna onako, ali sam zavolala pesmu Zaboravljam pesmu. To mi je onako bila pesma gde je on, mislim, počeo da spoznaje sebe da polako, da neće dugo, otprilike. Zaboravljam pesmu, misli u noć, peže. I onako mi je bila malo, ne znam kako da vam kažem, mnogo previše istinita. Plašila sam se da bi na kraju napisao pesmu šta je to u meni i to je meni bilo strašno. Ja sam znala da je to kraj. Da više posle toga neće pisati ništa. I posle toga nije pisao? Ne. I to je prava, autentična pesma njegova. Jedna, jedina, baš njegova onako iz duše što je kako je osjećao i on je to samo svirao i samo otpevao. Mnogi ljudi, mislim da je jako velika greška u filmu što su je stavili na završnu špicu, jer ljudi to i ne slušaju. Mislim, čim izađu slova, oni ustaju i idu. To je trebalo da ide na početku, da bi ljudi shvatili ko je bio Toma, šta je osjećao, koje su mu misli, koje su mu emocije. Mislim da bi to bio onako još mnogo bolje nego ovo. I mislim, ko odsluša tu pesmu, bar meni, ako je stvarno sluša sa pažnjom, onda je to, to je Toma. To je ono što je on tražio u ovom ovdašnjem svetu. A koja je njegova bila njegova omiljena pesma? Pa mislim da je ta. Samo nikada nije teo da
puno puta je, on je to snimio ranije, nije to bilo zadnje, ali nikad nije hteo da je otpeva, jer ja sam našla na jednoj kaseti, jer kad svira organu, on je i pevao, onda je to, ja sam slučajno to pronašla pre jedno, možda par godina pre toga. Pitala sam čije je to pesma, on kaže, ali ti moraš sve baš da, pa kaže, slučajno sam, nisam ovaj, ma kaže, pusti. I on je to zadnje otpevao i to je, i tako i jeste bilo. Da. Voleo je mnogo ljude. Da. Voleo je ljude i grlio je i znane i neznane. Baš tako. I to je negde važilo za njega, kada kažem Toma Zdravković, zaista iz njega je negde uvek izlazila ta ljubav, emocija, empatija prema ljudima. I recite mi, da li postoji pesma Zagrlio bih sve ljude ovoga sveta? Da. Tu pesmu nikada nije snimio. Pa, to je pesma, ja sam jednom pričala kako smo vraćali se kući i svratili smo u Aleksinac, u jednu kafanu. U Aleksinicu postoji jedna stara kafana, onako, gde sviraju cigani i gde je... I on je jako voleo da dođe tu. I jako je voleo cigane, mislim. Vole je, on kaže, cigani imaju dušu što nema niko. I tu mu je živjela sestra. I on je ušao u kafanu i u tom momentu ulazi druga smena s posla. I on kaže, vidi, stižu rudari. I on kaže, Bale, zatvori kafanu, zaključaj i daj svima da jedu i da piju. I on je celu noć njih držao tu i pričao sa njima i mislim, ne samo rudare, uopšte. On je voleo narod, voleo je ljude. Zato i pevao pesmu, voleo bi da zagrlim sve nesretne ovog sveta. Da. Kažete da je jako voleo ljude. A da li vas zanima da li ljudi vole njega? Da li vas zanima šta ljudi pričaju o Tomi Zdravkoviću? Jeste se pitali to nekad? Pa ja znam da ga svi ljudi koji su na neki način dotakli neke emocije svoje na ovaj ili onaj način ne mogu da ga ne vole. Nema šanse. Neki ljudi kažu da je on kao, on peva neke žalopojke. Ne mogu svi da vole sve. To je negdje normalno. Znači, ljudi koji ga vole, i danas dani ga vole. Vole njihova deca, vole njihovi unuci. Oni koji ga nisu voleli tada, verovatno ga ne vole ni danas. Ne znam. A meni je drago kad vidim da ga ljudi vole i da ga slušaju i da gledam tu mladu decu. Pa oni se nisu bili ni rodili kad je on umro. Mislim, kad je bio film, to su sve bilo deca od 15, 16, 18 godina, 20. I svi plaču, ja ne mogu da verujem. I sam pitala jednu malu, a što ti, srećo moja, plačeš? Ona kaže, zato što ste vi živjeli u nekom boljem vremenu nego što mi živimo sada. Znači, jeste možda bilo neko drugačije vreme. Ja sam pripremio jedan prilog za vas. Mogu da vas zamolim da ga pogledamo zajedno. Može, nema problema. Da vidimo šta smo to pripremili, da vidimo šta kažu ljudi na pomen Tome Zdravkovića. Baš. U najlepšoj Bojamskoj ulici u Beogradu, Skadarskoj 28, tačno na 32-godišnjicu smrti, otkriven je spomenik u prirodnoj veličini pevaču i boemu narodne muzike Tomi Zdravkoviću. Baš ovom kaldramom orio se nežan, tužan i nesvakidašnji glas ovog boema. Skadarlijom je odzvanjalo. Svirajte noća samo za nju. Noća sam ti tužan. Ciganko moja. Tužno leto. Da li je moguće? I mnoge druge pesme. Njegove pesme su satkane od najvećih ljubavi, ali i onih nesrećnih. Toma je neku s koga su generacije odrastale i stasale u velike ljude. Ja sam Kristina Didanović i danas ću se sa našim sugrađanima prisjetiti legendarnog Tome Zdravkovića. Toma Zdravković, uvek kad sam se družio sa njime, on nije znao da pogreši ljudi. Meni se samo jedno nije dopalo kod Toma Zdravkovića, što je kad piše pesme, toliko je žalostan, toliko plače, toliko razara dušu i srce svakog ko je oko njega. Koja vam je prva asocijacija na Tomu Zdravkoviću? Dobar dan. Asocijacija da je odličan pevač,
Godinama najlepše pesme peva. Definitivno kafana i nekako bojanski život. Mene pitate, mislim, sve tome ne pesme su izvanredne prosto, ali nekako ona koja mene baš dirne je Ocijan po moje. A da li ste možda imali prilike da ga slušate nekada? Da ga slušam uživo, da, u Šumadi. I kakav je osjećaj bio, kakva je bila atmosfera? Fenomenalna. Recite mi, koja vam je prva asocijacija na Tomu Zdravkovića? Na moju mladost. Prvi put sam gledao 68. godine. Da li si nekada zaplakao uz neku pesmu? Naravno, i dan danas i svakako ne mislim. Prosto ne može čovjek da ostane ravnodušan na ovu pesmu. Prvo sam ga zapamtio kao mladog pevača čija pojava je izazivala simpatije zbog izgleda, a onda kad zapeva, onda je bio i pravi pevač. Koja vam je omiljena pesma? Pa i Tanka. Dotako sam dno života, Favorit, to je to. Koliko vam znači ovaj spomenik ovde? Pa prvi put ga gledam, čitao sam da je postavljen, ali čini mi se da je on bio viši, ali ovde nešto mi deluje, ako je to u prirodnoj veličini, dosta nizak. Goca. Super. Reči hvale. Pa, ja verujem da i njihova deca i unuci isto to kako oni misle o tom i tako i misle. Ali to se ipak prenosi generacijski. Generacijski. Što slušao mame i tata, deca su bar u prolazu čula, pa onda kad su odrasla, onda su nastavili oni, pa su njihova deca isto tako u prolazu slušala, pa se nastavilo. Pa na neki način Toma i znao da on je uvek govorio, vidjet ćeš ti i posle mene ostaću ja. Ja kažem, daj Bože, mislim. Zato i nije pisao puno. To što je napisao, radio onako najbolje što je mogao. Da bude i kvalitetno i dobro, ali da ne bude komercijalno, da ne bude preterano, da ne bude, nego on kaže, bolje raditi. On je radio svake 2-3 godine po jedan album. Nije radio svake godine. Tako da on kaže, bolje uraditi jedan u 3 godine, a dobar nego uraditi... Goca je bio voljen i dok je stvarao i dok je pisao. Da li su ga ljudi toliko volili kao što ga i dan danas vole? Pa jesu, pa sve su njegove pesme stvarane vani, u kafani. Nije on nikad sedeo u kući da sedne i kaže, sad ću da napišem pesmu. To nije moglo da se desi. On je morao, ako ne svoje osjećanje, onda nečija druga osjećanja da mu neko ispriča, da je neko tužan, da je neko sretan, da mu se nešto dogodilo, pa da sve to pretvori u pesmu. Mislim, pesme nije mogu da sedne i kaže sad ću da sedem da napišem, to se nikad nije dogodilo. Njegove pesme su uvek bila na salvetama i uvek je dolazio i kaže stavi to tamo da znaš gde je. I ja kad pogledam sve onako redovi i onda on to... Verovatno, ne znam, imao je svoje trenutke kada se to događa i onda on pokupi to i sedne i napiše pesmu, sedne za klavir i odsvira. Nego ste rekli da vam je rekao u jednom periodu života da ćete vidjeti da će ostati da živi i posle njega. Da, da. Rekao je, on kaže, ja kažem, bre, stalno pišeš mnogo teške pesme, je li imao problem sa orkestrima, ljudi nisu hteli da sviraju. Zar on već nije bio... Legenda je jedna velika zvezda i pre nego što je to rekao vama? Pa jeste bio, on je verovao u to što radi i znao je da je to kvalitetno i znao je da to ljudi vole i znao je da to nije ni, da je to nešto što će ostati, što će ljudi voleti i posle njega. Ali ja sam ga pitala zašto pišeš tako teške pesme? Bio je problem i sa orkestrom. On je bio, mislim, tu je bio nemilosrdan. Da to mora da se osvira tačno, da to bude... Kad pogreše neko, on se samo tako okrene i kaže Indijanac. I onda su svi imali tako strah, mislim, kad sviraju. Ali on kaže, pa i treba da bude teško da bi bilo vredno. Sve lagane pesmice dođu i prođu. On kaže, ovo je nešto što će da ostane. I tako i jeste. Da. Kako vreme prolazi, negde mi se čini da je on zaista sve veća i veća legenda. Pa, zato što je sada naišlo neko vreme,
neke druge muzike gde se izgubila emocija, da se izgubilo sve, sad je samo komercijala. A je li bio tužan Toma Zdravković privatno? Da li je umeo da zaplače? Ste videli nekad njegove suze? Kako da ne? Gledala sam, ja recimo prvi put kad smo gledali film onaj Šampion, on je plakao, mislim, strašno, ali bio je on, nije on bio stalno tužan. On je bio i veseo i znao je da se šali i da, mislim, ljudi pogrešno shvate, on misle da je on samo bio tužan, pa nije njegov život bio satka baš samo od tuge. Normalno da se kroz život provlačilo sve, ali mislim, on je stvarno pokušao da živi najnormalnije što je mogao s tim što muzika je ipak bila na jednoj strani. Jer muzika bila njegova najveća ljubav. Jest. Više je provodio vremena u kafani, uz pesmu, uz muziku, nego u kući. To je, mislim, to je javna tajna, to znaju svi. Jer postoji kafane gde se nije orio njegov glas i gde nije on svratio da počasti ljude? Pa ne znam, ali ja znam njegove ova mesta gde se od Šumatovca kad se krene pa okolo sve do Šumadije, gore na Banovom brdu, to se sve obiđe. Da. Gocao, malo pre kroz razgovor pomenuli ste film Toma. Recite mi, film Toma je zaista imao abnormalno veliku gledanost. I puno ljudi plakalo, kao što ste i sami rekli, da ste nailazili na neke jako mlade ljude koji su plakali uz film i uz neke scene. Kada ste pogledali film, prvo što ste rekli, šta je bilo? Pa malo sam imala strah kad sam došla da gledam film. Plašila sam se samo da se on kao ličnost ne oskrnavi, da naprave nešto što nema veze. Kada prvi put ste dobili informaciju da bi neko radio i snimao film Tome, šta ste, film vezan za život Tome Zdravkovića, šta ste rekli? Jeste bili ponosni, jeste bili srećni ili ste ipak razmišljali negde? Pa ne, ja sam samo rekla, film može da se radi pod uslovom da se prikaže bar 70% istine. Sada će biti ona na ovaj način, ali nikakvo ulepšavanje i nikakvo skrnavljenje. Da se uradi što više istine. Ako to, ja kažem, uradite može. Ako ne, onda ne treba da se radi ništa. Da li znate da je bilo komentara vezanih za film Toma da nisu prikazali život onakav kakav jeste? Pa, početak je bio, mislim, onako dosta. Ima dosta istine. Samo su neke stvari urađene na drugi način. Mislim, ovaj deo što su radili sa doktorom i turneje nije baš bilo tako. Ali jeste par puta doktor Rus njega vodio na neke nastupe dok je bio u bolnici. Ne ovako s koncerta na koncert, ali par puta jeste. I tu je prikazano doktor koji je njega operisao, Manojlović i doktor Milinković, on je umro, a njegova žena se zvala Ljiljana koja je radila na nefrologiji. Pa je to okrenuta samo priča. A mislim, ali sve postoji, znaš, na drugi način. Ljiljana postoji? Da, Ljiljana postoji, ali je doktor umjesto Ljiljana da umro je doktor. I to je umro pre Tome. Da. Recite mi, kada ste vidjeli sebe u filmu? Meni je sve okej. Meni nije, mislim, ona mlada glumica je dobro odradila svoj posao, nemam nikakvih primjera. A je to Gordana Zdravković? Pa na neki način jeste. Jeste. Jedino su možda mogli malo šminke i perike su mogle da bude malo drugačije, ali u redu je sve. Za to vreme je okej. Zorica Marković je izjavila da zaista je ona znala Tomu jako dobro i da su dosta toga izmenili u filmu Toma. Pa zavisi kako ga je ko znao. Znate šta, ne može 50 godina života da stane u sat i po i da bude sve onako. A ili ima nešto, Goco, ili ima nešto što nije prikazano i nešto što zaista ni jednog trenutka nije mogla se nasluti u filmu, a da je iz njegovog života? Pa ima mnogo toga, ali mislim izvučene su one bitne stvari. Ja mislim da je serija urađena mnogo opširnije, ali opet kažem, ne može se nečiji život prikazati
tako kratkom vremenu. Ja sam prokomentarisala svadbu kako sam napravio, kažem, pa to nije bilo tako. Kaže ona, pa kako je bilo? Pa ja kažem, prvo mi nismo imali svadbu, ja sam stavila žene pod haubu da se suše, otišla, venčali se i vratila se da radimo. On je odveo kumove na piće, ja kažem, ona kaže, pa ovako je bolje. Ja kažem, jeste bolje, ali nije bilo tako. Što su se svi nasmijeli, kaže, pa šta ima veze, simpatično. Ja kažem, okej, nema problema. E, su vas pitali, su dolazili kod vas da kažu, Goco, ajde nam ispričajte vaše venčanje, ispričajte nam vaše poznanstvo. Nije. Nije, bilo je to samo nečeg površnog i nećemo o tome. Da, ali gdje su se prikupljale informacije? Kako je neko mogao da zna kako će svadba izgledati? To me zanima. Pa nisu znali. Da su znali, oni bi napravili onako kako je bilo. Da, da. Goco, ja moram da vas pitam jednu stvar. Prvo me zanima, pročitao sam vašu izjavu da je u jednoj godini samo jedna pesma Tome Zdravković se čula. Ja sam bila iznenađena. To je ova godina. Je li to 23. 22. 22. Znači, u 2022. godini samo se jedna pesma Tome Zdravković čula. Pa, toliki je honorar. Ja sam ne znam koliko se pesme čulo, ali uplaćeno je samo 100 dinara. 100 dinara? Da. Za godinu dana? Da. I šta meni je to i smešno i simpatično, ne znam nikako da se ništa da kažem. Razumijem vas, razumijem. A i koji je vaš komentar na to, Goca? Pa nemam komentara, šta mogu da komentariš? Mislim, nek ide kako ide. 100%, jel? Što bi rekli. Dobro. Goca, moram da vas pitam, nezaobilazna je tema. Ja sve razumem i poštujem, ali nezaobilazna je tema da ste prevareni od strane menadžera Baneta Obradovića. Preplavili ste medije i na svim naslovnim fotografijama, u svim medijima, svuda. Goca Zdravković, udovica Tome Zdravkovića, je prevarena žena. A zašto ste baš vi prevareni? Pa zato što sam bila laka meta i zato što sam verovala ljudima. Ja i dan danas verujem mnogim ljudima, ne tražim da se nešto dokazuju, da se pokazuju. Ja sam njemu verovala isto ko sebi. Bilo on u početku je, mislim, radit ćemo ovo, radit ćemo ono. Ja sam rekla, nema promjena, njega nikad nisam provjeravala. I stvarno sam mislila da će da bude sve onako kako smo se dogovorili. Međutim, ja sam isto bila u šoku, tako da ja nemam reči. Mislim, ja sam i njemu rekla, ja ne želim da se svađam s tobom. Ja kažem, pitaj se ti sam i ovaj gore. Ali sam mu rekla da mu neće ni Toma ni ovaj gore dati mira. Neka on živi sa tim. Ja jesam pogrešila, ja ne kažem da nisam, što sam potpisala taj ugovor i što nisam čitala. Ja to nisam čitala od koncerta. Znači, uopšte nisam pročitala taj ugovor malte ne 10 godina. A zašto, Goco? Pa zato što nisam mislila sam, on je rekao to treba nama za ovaj halu da se uzme, hajde na brzinu da to uradimo, Saša je došao. Ja sam rekla okej, nisam mogla da zamislim da bi on mogao da tako nešto uradi. Ja sam tek kad sam došla, kad je završen film, ja sam tek onda kad sam pročitala ugovor, ja nisam mogla da verujem da neko može da sastavi takav ugovor. Mislim. A šta je pisalo u ugovoru? Pisalo je da sve ono što je vezano za Tomu, da sam ja njemu dala sva moguća prava i poklonila sve autorske prava i sve moguće što postoji, što ja ne mogu da verujem. Nikad o tome nije bilo priče, pa kako, pa autorska prava ne mogu da se poklone. Ona samo mogu da se naslede. A ko je nasledio autorska prava? Pa samo Saša, Žaklina i ja i niko više. Ja njemu jesam dala ovlašćenje. Ima tamo 5-6 stavki što on može da radi, ali sve ostalo nikad mu ništa nisam dala. On je sve to sam napisao i ja sam samo potpisala i to je bilo to. Pored vas prevareni su i Aleksandar i Žaklina. Da. Saša je mi... On se Saši nije dopao od početka. Rekao je, mama, ne znam da mu se veruje ili ne. Ja kažem, ne znam, ja sam pitala Žaklinu, ona kaže, kako ti kažeš? Ja kažem, pa ne znam. Mislim, ne poznajem čoveka. Tad niko nije došao da mi kaže, znaš, nije on takav, svi su rekao, on je dobar, zašto da ne, on će
Ja kažem, aj dobro, hoće da štiti pravo, neka štiti. A jeste dobili neki novac, bilo koji novac sve od serije? Od koga? Od serije? Da. Ne, od serije filma, izvinite. Ne, moj sin je tražio da oni nama daju po 25.000 da se samo snimi film, dozvolu. Međutim, oni su dali 5.000. To smo samo dobili za film. Znači niste ni to ispoštovani? Ne. Oni su rekli da nemaju, da su digli kredite, da su ovo, da su ono. Sam rekla, ako nemaju para, ne treba da prave film. Čisto, onda je on kao, rekao mi je samo u jednom momentu kao, pa šta bi ti htjela, ti bi htjela da imaš honorare kao ovi, kao što nisi ti dala novac za film. Pa ja kažem, onda vi ne bi imali ništa. Onda bi ja pravila film u svojoj režiji, napravila bi kako ja hoću, jel, i onda bi imala sve. Ja kažem, ja vas, jer sam ja nekog terala na silu. Vi ste ti koji ste tražili da pravite film, ne ja. Tako da... A Goco, izašlo je u medijima da ste se čuli sa Draganom Bjelogrlićem. Da, posle godinu dana filma, ja sam otišla u Sokoj i oni su mi rekli da nema ništa. I da nije čak ni prijavljen film. Ja sam rekla, zašto? I kažu da ne znaju. Ja sam nazvala Dragana, otišla sam kod njega, on kaže, ja sam potpisao ugovor sa Banetom. On ima nekako ugovor što si ti njemu dala, ja o tome ne znam ništa. Ja znam da si ti oštećena, ali izvini, ja ti tu ne mogu pomoći, ili ja sam njega isplatio. To su mi Draganove reči. A jeste probali da kontaktirate Baneta Obradovića? Posle toga sam ja zvala njega, on došao je kod mene kući. Ja sam njega pitala, šta si ti uradio? On kaže, šta sam uradio? Ja kažem, dobro, ja sam tebi rekla da napraviš ugovor sa Draganom. Zašto nisi napravio ugovor? Kaže, mislio sam da ne treba. Ja kažem, za koga ne treba? Za tebe ili za nas? On kaže, jednostavno da ne treba. Pa ja kažem, ali ti si napravio ugovor sa Bjelogrlićem, ali za sebe. Ali... Dragan nije teo da mi kaže, samo mi je rekao da mu je platio procenat, koliko ne znam, stvarno ne znam. A jeste kontaktirali Željka Joksimovića? Ne. Niste? Zašto? Pa zašto bi ga kontaktirali? Oni su svi prijatelji, drugovi, kumovi. Mene je sada i prvo da vam kažem, Aca Pejović razočaruje, ja sam mislila da će se on pojaviti na spomeniku, jer mislila sam da ja sam nešto drugo. Da. Ipak je on uvek bio tu i uvek je govorio, ja sam napravio karijeru sa Tominom Jelenom i od tada mi je krenulo ovo i ja sam baš i rekla da bi volila da on bude tu. Međutim, nije se ni on, niko se od njih nije pojavio. Nemaju ni potrebe više, oni su završili posao i to je bilo to. I sad, kad razmislim malo bolje, mislim da je sve to bilo isplanirano onako. Nema veze. A Goco, kako se vi osjećate, mislim, kad se to desilo? To nisu male i jednostavne stvari. Opet, radi se o vašem suprugu, a radi se negde i o nekom, pa možda i bezbrižnijem životu vaših naslednika. Pa ja sam i kad su oni pitali da se pravi film, ja sam to i rekla, da ja ne bi pravila film ni u ludilu ovako. Nego sam razmišljala, ja sam već pri kraju, ako se napravi film, ostaće nešto ovoj deci. Da imaju bar nešto sigurno, koliko toliko, možda neće to biti, ne znam, ali opet će imati nešto će dolaziti o filmu. Ja sam zbog njih i to i uradila. I nisam mogla da verujem da neko ko ima decu, i jedni, i drugi, i treći, mislim, ovako nešto urade. Mislim, meni je zbog njih jako žao i inače, zbog mene, ja dok mogu da radim, meni ništa ne treba. Verujte mi. A Goco, jeste pitali Baneta kada ste se vidjeli zašto je to tako? Šta je razlog? Nije bio takav dogovor. On kaže, on samo ćuti. On kaže, ja sam... Pa ja kažem, zašto nisi potpisao ugovor? Kaže, nisam imao potrebe. Pa ja kažem, jel se ti osjećaš sramno? On kaže, ne. Pa ja kažem, kako si mogao tako nešto uraditi? On samo ćuti. Još na kraju je rekao kao, pa dobro, kao možemo mi da napravimo nešto drugo. Ja sam njemu rekla, ja sam s tobom završila... Nikad više nemam šta da tražim posle ovoga. I ako sam njemu rekao, pa ja sam tebi verovala isto ko sebi. On je samo ćuteo, nije on mnogo komentarisao, ništa. Pa šta da komentariš? A recite mi, oni su vas islagali, obmanuli i prevarili. Jel' tako? Pa,
Mislim, tako i ispada. Pa, ali oni imaju dokaz da sam ja potpisala. Advokati sada gledaju da vide šta mogu da urade, mislim, ali... Oni su se pravno negde, je li tako? Da, oni su pokriveni pravno, ali ako se tiče nekakvog zakona da ne mogu autorska prava da se daju, onda svi znaju da je to prevara, da to, pa ne bi mi padalo na pamet da mislim da tako nešto radim. da. I čak neke stvari koje onaveju, ja ni ne znam da uopšte postoje. Šta? Pa ne znam, on je tamo navio digitalno ovo, digitalno ono. Oni su svi otvarali YouTube, nekoliko njih, ni ne zna se na čije ime, na Tomino, ali neko je uzimao novac. Onda se tu pravila neke mahinacije po Sokoju, mislim, svašta. Pa ja kažem, ja sam bila laka meta. Nisam tu, ne razumem se u to. Pravi ljudi su došli na pravo mesto, uradili prave stvari i to je to. I kako sada komentarišete, kako sada komentarišete Baneta Obradovića? Nemam šta da, bez komentara sam uopšte. On više, za mene, to je završena priča, nemam šta da, uopšte. A serija o kojoj se priča da će biti? Neće biti. Jer ja sam preko Mirka Čajića koji štiti kompozitore i ja sam njega zamolila da nađemo advokata i da zaustavimo seriju i zaustavili smo. Zaustavili ste snimanje serije? Tako da vidjet ćemo šta će biti. A da li postoji neka vrsta možda dogovora? Da li biste pristali na neki dogovor ili nešto? S kim? Pa sa Banetom Obradovićem i ostalima. Nema šanse. Ne želite, jel? Ne. Ma ne želim uopšte nikakav, ne želim uopšte ni da se sretnem sa njim. To uopšte. Jesu ga zvali Žakline i Aleksandar? Aleksandar ne. On je samo meni rekao, znao sam da će tako biti. A Žaklina isto bila u šoku. Ona kaže, ne mogu da verujem, ne mogu da verujem. Ja kažem, možda sam ja najviše kriva jer možda da sam poslušala sina pa da smo možda malo, možda sve tako ne bi bilo, ali... Aleksandar, kažete da je negde znao, neka sumnja, predosećaj je postojao. Da. Odakle taj predosećaj? Pa ne znam, on je samo rekao da... On kaže, ne verujem da je to tako kako on priča. Nije to mama kako on kaže. Ja kažem, pa ne znam, ja kažem, ja čoveka ne poznajem, svi kažu da je dobar. Mislim, sve koje sam znala rekli su je u redu. Ali on je odmah rekao, znao sam da će biti tako. Zato on nije hteo sada da dođe. Da, na pome nisu došli ni... Žaklina je bila? Žaklina je bila. Ali Aca nije došao, ali tako? A recite mi, Goco, samo još ovdje ću kratko da vas pitam. Konkretno, šta je bio dogovor da vi od filma dobijete? Pa postoji u tom muzičkom, što kažu, zakonu šta kome pripada procentualno. Znači, ja znam recimo, pošto Toma peva i muziku, pravi muziku i peva i sve, da on je recimo od ploče imao 16%, kad mu neko da pesmu imao je 12%, 9%, zavisni. Znači, tu postoji nekakav, ne mogu ja da tražim da ja hoću da imam 50% niti 30%, nego samo onoliko koliko mi po zakonu pripada. Ali oni su se potrudili da čak i te pesme, što sam ja rekla, pitala sam Bjelogrlića zašto nije rađen playback, zašto ste morali da angažujete nekoga, kaže to ne može na film. Ja kažem, to nije istina. Ja sam pričala sa par ljudi koji rade na filmu i oni su rekli da oni, oni su mene koliko puta zvali i pitali da uzmu neku pesmu, da neko peva na playback. Ja kažem, ja možda se ne razumem, ali zato pitam neke ljude koje znam. Ja kažem, znači, vi ste ekipa koja je i tu i na tom planu zakinula, znači, da izvođačka prava normalno idu drugome, da ne idu tom. Te pesme je otpevao ko? Molim? Ko je otpevao pesme? Aca Pejović. Aca Pejović što je pevao, je li tako? Da. Nisu htjeli playback nikako. Ne. Sada da ih sretnete, Goco, šta biste im rekli? Ma ništa, nekim služi na čast. Eto, samo toliko. Pa neka oni sami razmišljaju o tome. Da su vaša vrata zatvorena za Bjelogrlića? Da, ma nemam šta. Za Baneta? Željka? Za sve njih neka žive tako kako žive. Neki imaju šta god
nekim Bog da šta god oni žele. I tu više nema saradnje? Ne. Ni dogovora? No kakvi. Zatvorili ste apsolutno vrata i to je to? Ma da. A ako se pojavi neko sa nekom drugom idejom? Pa ne, sad sam ja ovaj Mirku Čajiću, on dečko radi autorska prava, ali radi samo digitalne stvari, on ne radi ništa drugo. E sad on je čovjek koji, mislim, čiji su otac i majka, kompozitori, pevači i on je u tom muzičkom svetu. On, preko njega ću da mi pomogu mi da nađem par advokata koji će da vode neke stvari. Pa tako, neka bude tako kako je. Ja sam i tada Banetu rekla, a šta? Šta sad, ja kažem, šta sad trebamo da ga radimo, da ga vadimo, ja kažem, pa da ga balsamiramo, ali to treba da bude sljedeći. Ništa, on je samo čutao. Niste dobili nikakav odgovor? Ne. Pa šta da kaže? Pa on je svestan toga šta je napravio, mislim. Kako se ljudi prodaju za neku, ja ne znam koji je novac u pitanju, koliko ih odaje. Mislim, ja ne mogu da verujem. Goco, svi su isplaćeni i svi su dobili neke honorare, samo vi i vaša deca niste. Pa neka im služi na čast, neka. Pa ne kažem tako je, ali tako je istada? Da, tako je, tako je. A jeste probali da pozovete Acu Pejovića? Nisam htjela da ga zovem, samo sam javno, ja sam rekla i Mirku, a rekla sam i ovom dečku što je radio spomenik, ovom Igoru Mušiću, koji je bio inicijator, on je bio inicijator, on je sa društvom sedeo u uskadali jedno veče, malo su popili i slušali su Tomine pesme i on kaže što bi ovdje bilo dobro da se stavi njegov spomenik, pa bar kad slušamo da mislimo da on to peva. I on je bio taj koji je sa svojim društvom skupio, normalno dao je taj predlog Rasimu i on, Rasim je isto jedan emotivac, čovjek koji piše pesme, koji vole o tomu. I on je rekao, to je super ideja i onda je Igor sa svojim drugarima napravio pultove po gradu i onda su prikupili negde 6.500 potpisa i Rasim je to odneo u Skupštinu grada i tako je krenulo, mislim. Tako da ima tu puno mladih ljudi koji to rade i koji vole i neka, sve će to da bude u redu. I ja sam njemu rekla, on je mene pitao da li bi volila, jel bi volila nekoga da bude na spomeniku. Ja kažem, ako bi već neko trebao da bude od pevača, trebao bi da bude Aca Pejović. Ja kažem, ne zato ja se sa Acom, nisam se ja ni ranije sa njim čula, ali kad se sretnemo tako, on je bio stvarno divan i ljubazan i nemam šta da... A sa Željkom? Sa Željkom nikad se ranije nisam srela dok nije počeo film. On je par puta došao na groblje, to je bilo to da se odradi posao i gotovo. Samo ste se tu sretali? Da. A sada na posljednjem pomenu? Pa na pomenu je bio samo pred film i na filmu i to je to. A sada za 32-godišnicu smrti? Pa da, bili su na 29 i na 30 godina, jer se tada radio film. I posle toga ne. Šta biste poručili svima njima? Kome? Pa svima njima, šta biste poručili? Ništa, samo neka žive svoj život. Možda će se gore sresti s nekim ko će im zagočati. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Ovo je bio kraj prvog dela emisije Sjećanje na Tomu Zdravkovića. Sutra isto vreme, isto mesto, nastavak priče i vidimo se u drugom delu.